aia pesă. A to je cev, zašto? Zašto je cev? To je tišna kanalizacija. A, bravo. Da odvoli se samo vodu vodi. Tišna kanalizacija. To se lako spaja, a? Pa lako ima. Ove klatke su bile malo pozemljene, se spoje nego ove. A? Ove su malo bolje za spajanje. To se lepi, a? E, malo tu lepi da ne pravi. To mi je malo kao ulje, samo da... Ajde, vidim kako se namesti. Aj sad, guraj. Aj, gotovo. Evo te mesto. Malo samo čistim kopati. Pa nemoj možda kopat, druže, daj mi zadnju moj. Ljubo, daj mi zadnju, kopajte se. Ajde, smita. Ajde, smita, ajde. Ajde. Ajde sad. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde. Ajde, uci. Uci. Oba. Jedno jedno. Ono še jajca, ajde. Pa steli izađe. Ajde, ovi slezu ovaj drugi. Ne gdje kod kopaš malo, ne gdje. Dole, daj pesak, daj.